I veliki pozdrav, dragi gledalci, evo krećemo. Imamo divan klavir, Petrov, jedan od boljih vrsta. Dragi gledalci, evo krenuli smo, znači napravili smo jedan zanimljiv uvod, nadam se da vam se sviđa ovo. Znači, evo ovo je lep ambijent za snimanje, mislim da je u redu ovo što smo snimili malo na klaviru. Za neku promjenu, ja mislim da je ovo super, neka uvodna špica, malo, znači neka atmosfera se pravi bolja, čuli ste neku kompoziciju, ovo je, znači za Elizu, neki uvodni deo, znači uvodni deo poznate kompozicije, austrijskih kompozitora, znači, da mislim da je Beethoven komponovao, ne da mislim, nego sigurno je Beethoven komponovao, a današnja tema, znači muzika, umetnost, tako to kombinovali smo. Današnja tema je arhitektura, krenuli smo znači muziku, krećemo na arhitekturu, pa ćemo se pozabaviti ovim slikama divnim. Ovo je radila znači jedna umetnica, nije bitno sad to, ali htio sam da vam kažem, ne bi da se hvalim, ali u mojoj porodici ima dosta umetnika, nadam se to je nešto pohvalno, neko kaže umetnici su ludaci, to može samo da kaže neki nepismen čovjek, neko ko nema 2 razreda škole. Znači, to nije tačno, umetnici su baš kreativni ljudi, baš ljudi koji imaju neke kreativnosti u sebi, koji imaju osmeh iskren, znači ljudi koji žive s ljubavlju, sa zadovoljstvom, jednostavno da kažem. Nadam se da se slažete sa mnom. To je to što bi rekli, umetnost je znači proširena i u Evropi, i na svim kontinentima i to je nešto najlepše, da ti uzmeš četkicu, da slikaš, da preneseš svoje osjećanja, znači ili na platno, ulje na platnu ili bilo kako, na neki, nije bitno. Možeš ti na kameru nešto da oslikaš, to je najmanje bitno. A sada da se pozabavimo arhitekturom. Arhitektura je nešto, jedan veoma složen pojam i mnogi ljudi ne znaju kako da urede svoju kuću. Veoma je složen proces urediti kuću, ali sve to kad imate smisao, kad imate neku kreativnost, možete lepo odraditi. Znači, kuću ne trebate urediti tako što ćete kupiti neki skupoceni namještaj ili nešto. Znači, trebate napraviti bar za piće, koje ćemo prikazati u kasnijem, u drugom delu klipa. Trebate oslikati neku sliku. Znači, u mojoj porodici ima dosta umetnika, kao što sam rekao, vidite, umetnik je iskazao svoje osjećanja na ovom platnu i to je veoma zanimljivo. Znači, vi razmislite malo šta je on hteo time da pokaže i jedan veliki plus je onaj čovjek koji ima smisao neki daje, znači, te slike kad postavite u kući ili ne mora da bude sve skupo u kući. Bitno da to ima neki smisao, da jednostavno da ima neki redosled i tako, znači kuća izgleda odmah lepše, nije jednostavno cirkus, nije kuća kič, što se kaže, nego kuća ima neku pozitivu, jednostavno kad uđete vi znate od ulaza pa do kraja i ti ljudi koji borave u kući, oni su jednostavno veoma srećni, zadovoljni i to bi, ne znam šta da vam kažem, možete i 100 za bilijar ovakav da imate neki. Evo imamo jedno hlatno, znači tradicionalna atmosfera, kako možete lagano da zaspite, znači kad slušate ovaj zvuk. Kažite, dragi gledalci, ovo je iz 1998. godine hlatno. Znači staro hlatno uz iskusnog umetnika. Ovo hlatno neće da stane dok ga ja ne zaustavim, izgleda. Dobro, dragi gledalci, možete da odigrate neku partiju bilijara. Znači, provodite vreme, ali, dragi gledalci, manite se ove filozofije, znači, pivce za živce, ali ne, to nije moj, šalim se malo, ja ne pijem pivce, ja samo sok pijem. Ja jest da sam neki barmen, jest da služim goste, ali nikada pivo ne konzumiram, da kažem. Vratimo se i na ove slike, ja ne znam, pišite u komentarima koju cenu mislim, kada biste kupovali ove slike, da li vam se sviđaju, da li, šta biste rekli jednostavno za umetnička dela. Hvala vam, bit ću zahvala, znači cenim vaše komentare. Evo, dragi gledalci, prešli smo u bar, znači ovdje vidite neko piće, znači ne mora to da bude skupoceno, ali to je u vidu neke pažnje, vidite, znači da ne bude da smo, znači sve ima neki smisao.
Evo ih krigle sa Beer Festa. Znači da nazdravimo, samo ja ne pijem pivo pa neću puniti ove krigle. A imate, dragi gledalci, ovdje i neke knjige. Znači ova arhitektura grada Niša, znači to je lepo kada vam neki drug pokloni, jer knjiga je jednostavno najveći čovjekov prijatelj. Može ko što hoće da priča, da ja pričam gluposti u klipovima, da mnogo, znači neke ružne izraze, neću ja to da koristim. Ali hejteri meni ne mogu ništa. Hejteri mogu samo meni da se osmehnu i da kažu glava budala. A nisam ja budala, dragi gledalci, ja jednostavno imam smisao, da ću se osmehnuti.